Izađi iz mase, da za tebe zna se. Izađi iz mase, da za tebe zna se. Braći i sestre, pomože Bog. Poštovani pratioci, dobroveče. Dugo se nismo videli, ali nema potrebe da vam pričam nešto što i sami znate. Kad bude neka novina, tu smo da se oglasimo i da vam prenesemo večeras u ovom slučaju odgovor institucija. Dakle, ova država ima neke institucije koje bi trebalo da rade u interesu građana i mi građani, pošto smo za sada građani, nismo uspjeli na izborima da obezbedimo mesto u Skupštini iz kojeg bi bolje i jače i adekvatnije zastupali naša interese. Dakle, kao građani i kao udruženje građana imamo pravo da neke stvari pitamo i da vidimo da li te institucije zapravo rade za nas ili u korist naše štete. Mislim da je vama i intuitivno jasno da smo mi duboko okupirani i da je to krenulo sa okupacijom institucija. I da je to krenulo pre 20 i kusur godina, dakle sada je samo završna faza. Ono što nas najviše interesuje u pokretu Živim za Srbiju, ono kako smo i krenuli u ovaj angažman aktivizma građanskog i političkog, zapravo jesu prava naše dece koja su prva bila ukinuta. Ali sad zaista, kad kažem ukinuta, tako i mislim, a vidjet ćete zašto je to tako. Dakle, oni su apsolutno legalizovali kroz veliku većinu zakona oduzimanje prava naše dece i za njih član Ustava 25 o nepovredivosti telesnog integriteta ne važi. Dakle, oni su obavezni da se vakcinišu, vi to znate od 2016. godine, i samo na njima se ovako oštro primenjuje zakon. I neki drugi su deklarativno obavezni da se vakcinišu, na primjer zdravstveni radnici, pa svi znamo da oni to ne rade i da ne trpe nikakve posledice. No to što mi znamo iz nekog privatnog života, na hiljadu načina može da bude zloupotrebljeno, što smo isto naučili tokom ove višegodišnje borbe, tako da se sada, dakle, sa ždajom dopisujemo isključivo crno na belo. Mi smo videli po mrežama skoro da je Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti skrenuo pažnju Medicinskom fakultetu u Beogradu da nije na zakonit način prikupljao podatke o studentima u smislu njihove vakcinacije, više ne znam i da li to mogu da kažem po ovim YouTube platformama, uglavnom ove stvari koje nam nameću u vezi ove najpoznatije bolesti na svetu, i njegov odgovor je bio da tu nešto nije rađeno kako treba i da nadalje fakultet to ne može da prikuplja. Mi smo upravo povedeni tim saznanjem upitali isto to što se tiče naše dece, dakle koje su već godinama obavezne da se vakcinišu, i naveli smo da obrazovne ustanove, pre svega predškolski širom Srbije, traže od dece potvrde o izvršenim imunizaciji i da se ti podaci vakcinalnog statusa obrađuju suprotno zakonu o zaštiti podataka od ličnosti. Dakle, to je bila naša tvrdnja za koju smo zamolili Poverenika da nam je detaljnije ispita. Međutim, prvo ću pročitati odgovor, zaključak, a onda ćemo da se usmerimo na ova podrobna objašnjenja. Oni su nas obavestili da ne da predškolske ustanove imaju prava da imaju te podatke o našoj deci, već su u zakonskoj obavezi da traže zdravstvenu potvrdu i karton deteta za boravak u predškolskoj ustanovi sa potvrdom o vakcinalnom statusu deteta. Dakle, sada su razbijene i te neke iluzije da se na taj način krši privatnost podataka. Naravno da se krši, ali ne krši se kad kažem ja da je to tako, već kad institucija kaže, a institucija to ne da neće da kaže, nego kaže upravo suprotno. Na što se oni pozivaju, zašto ja kažem da su oni godinama pleli mrežu kroz sve ove zakone da dođe do toga da prosto svi podaci o našoj deci budu u nekom trenutku dostupni u nekoj trećoj strani bez ikakvih prepreka. Vidjet ćete sada kada budemo ovo čitali. Zašto je bitno da ljudi koji sede u Skupštini Srbije znaju šta izglašavaju, da budu pismeni prvo, ne bi bilo loše, drugo da razumeju ono što se tamo piše, da anticipiraju do kakvih će to posledice dovesti u našim životima i da imaju slobodu odlučivanja i integritet da protiv nečega glasuju ili za nešto glasuju. Pošto nijedna od ovih stavki, a i to za pismenost, možda se ima poneko pismen,
nije, dakle, realna i nije ispunjena. Mi imamo ovakve zakone kako imamo i životi nam protiču shodno njima. Oni se pozivaju na član 4 zakona o zaštiti podataka o ličnosti i sad nam objašnjavaju da je podatak o ličnosti svaki podatak koji se odnosi na fizičko lice čije identitet odrediv, odnosno određen. Dakle, sasvim jasno, škole, pošto imaju identitet naše dece i predškolske ustanove, upravo ovim, dakle, zahtevom za uvidu status vakcinacijski, oni upravo prikupljaju podatke o ličnosti. To je ono što smo zaključili. Obrada podataka, kaže, je svaka radnja ili skup radnji koji se vrša automatizovano i neautomatizovano sa podacima o ličnosti i njihovim skupovima. I šta još sve predstavlja obradu podataka? Strukturisanje, pohranjivanje, upodobljavanje, menjanje, otkrivanje, uvid, upotreba, otkrivanje prenosom, odnosno dostavljanjem, umnožavanje, širenje ili na drugi način činjenje dostupnim. Rukovalac podacima, dakle, ko ovo može da radi, to je fizičko ili pravno lice i ono se u pravnom smislu zove rukovalac. Rukovalac tim podacima i mene živo zanima i to ćemo i pitati, na primjer u jednoj predškolskoj ustanovi kad donese one kartone gde je ovaj lekar histerično napisao nije vakcinisan, ko je taj rukovalac i kako rukuje s tim, to me živo interesuje i to ćemo u nekom trenutku i saznati, odnosno naložiti da se sazna, dakle, kako se postupa sa tim podacima. Podaci o ličnosti su naravno i podaci o zdravlju, o fizičko-mentalnom zdravlju, uključujući one o pružanju zdravstvenih usluga, jer je zapravo ta potvrda koju traže potvrda o pruženoj zdravstvenoj usluzi, koju do duše ne možete da odbijete, ali tako, ali to je u suštini to. Informacija o zdravstvenom stanju i tako dalje. E sad, oni u tom zakonu članom 5 određuju osnovna načela obrade podataka. I ja da ne bi bilo dosadno, neću mnogo čitati sve redom, ali ću skrenuti pažnju na par stvari. Ovaj prvi stav, znači da nije tužan, bio bi smešan, kaže, obrađivaće se zakonito, pošteno i transparentno u odnosu na lice na koje se zakon odnosi. Pa mislim, šta znači pošteno, kako se meri to poštenje, šta znači transparentno, znači to u odnosu na maloletno dete, to me zanima. Dakle, ko je objasnio našoj deci na koji način se obrađuju njihovi podaci, ili ko je objasnio nama zapravo kao njihovim zakonskim zastupnicama. Dakle, to ne postoji u realnosti i to vam je jasno. Tako da odmah možemo da kažemo da se nezakonito prikupljaju. Podaci se prikupljaju u svrhe koje su konkretno određene, izričite, opravdane, zakonite, moraju biti primereni podaci, bitni, ograničeni na ono što je neophodno u svrhu obrade. Čuvaju se u obliku koja omogućava identifikaciju lica samo u roku koji je neophodan za ostvarivanje svrhe obrade. Vrlo zanimljivo, sećate se i JOB broja, koji je takođe podatak o ličnosti, oko koga smo se oglašavali i Tamara Bradić i uopšte ceo pokret Živim za Srbiju, e pa on se čuva neograničeno. To je nešto što smo dobili kao odgovor, dakle JOB broj, jedinstveni obrazovni broj naše dece koji je skoro uveden. Iako zakon kaže da bilo bi logično, ako uopšte logično postoji bilo kakav broj na kome će biti pohranjeni, dakle, podaci o detetu, da to traje tokom školovanja, međutim ne. Ne, ovaj broj traje doživotno, imate ga doživotno. Dakle, krenete u tu školu i imate ga dok ste živi. Oni se pozivaju na član 12 ovog zakona o zaštiti podataka o ličnosti i ovde su mi tri stvari vrlo interesantne. Ajde, obrađuje se kada ti, na primer, sam pristaneš, obrađuje se prilikom posla, dakle, poslodavac, neophodno mu i tako dalje, te stvari neki može čovjek da razume. Međutim, pazite sad ovo, obrada je neophodna u cilju zaštite životno važnih interesa lica na koje se podaci odnose ili drugog fizičkog lica. Šta to znači? Da ja mogu da kažem da se da je važni interes životno za mene da saznam, ne znam, da li neko ima psidu, na primjer. Ali bi mogla ja to da podnesem i da dobijem tu informaciju? Tvrdim da ne bi mogla. Znači, setite se borbe ljudi koji su oboli od hepatitisa B i SIDA, kako su oni tužbama uspeli da ne dozvole da stomatolozi odbijaju da ih leče, iako realno stomatološke intervencije i nosioci te bolesti, dakle, postoji neki rizik da se eventualno neko
drugi inficira, međutim, ljudska prava, jel, podaci o ličnosti su bili iznad ovoga. Ali, što se tiče nevakcinacije dece, da su deca prava i zdrava, onda to sve pada u vodu, to vam je jasno. Dakle, ovo je totalno jedan član koji je, što znači, životno važni interes i lica drugog. Znači, neko drugi ima životno važni interes da zna šta, koji je moj papa test, koja sam grupa ili kako god. I ko meri taj životni interes i važnost. Vidite vi koliko je to sklono zloupotrebi. Kaže, obrada je neophodna u cilju obavljanja poslova u javnom interesu ili izvršenja zakonom propisanih ovlašćenja rukovaoca. Koji su poslovi u javnom interesu? Aman više s tim javnim interesima, javnim zdravljem. Dakle, mi živimo u zemlji gde javni interes nije nešto što 85% do 90%, a možda i preko ljudi želi ili smatra za ispravnim. Javni interes je ono što određuju ti organi uprave, odnosno vlast, zajedno sa opozicijom, uopšte ne pravim, dakle, nikakvu razliku. Šta god je za njih javni interes, a javni interes je bio i da se zaključavamo u kuće. Javni interes je bio i da nam roditelji u 4 ujutru idu da kupuju namirnice, to je bio javni interes. Javni interes je bio da ne možete idete u kafanu nakon 8 sati. U 7.59 dobro, u 8 preko vrata. To je sve bio javni interes. Znači, šta će biti u nekom trenutku, to stvarno samo Bog zna. Još jedna interesantna stvar, kaže, obrada je neophodna u cilju ostvarivanja legitimnih interesa rukovaoca ili treće strane, osim ako su na tim interesima pretežni interesi ili osnovna prava lica na koje se podaci odnose. Dakle, neka treća strana može da ima legitimne interese da ima podatke o nama. Jedino ako ne pretežu naše slobode i prava, opet ko određuje šta preteže? Ko su treća lica? Ko su legitimni interesi? Šta su legitimni interesi? Dakle, ko će to da meri i da seče? Normalno da su ove stvari ovako paušalno stavljene u zakon, da bi ceo zakon obesmislio. Ja bih zaista predložila da mi potpuno ukinemo ovaj zakon, jer zašto da se zaluđujemo da živimo u nekoj pravno uređenoj državi i da imamo neki zakon koji štiti naše podatke kada mi to de facto nemamo? Dakle, u svakom ovom nesrećnom zakonu, apsolutno svakom koji je donet u skorije vreme, vi imate ovo jedno ali što devojci sreću hvali. Dakle, vi ste, što sam rekla, sreću kvari. Vi ste potpuno u tim nekim tačkama zapravo obespravljeni, a donose zakone da bi navodno zaštitili neka vaša prava. Dakle, vidjet ćete, maltene sa svakim zakonom je vrlo slično. E, vrlo interesantan je član 17, recimo, kada govorimo o ovoj metodi koju sprovode na decom, obavezno kaže član 17 zakona o zaštiti podataka o ličnosti, zabranjena obrada kojom se otkriva rasno, etničko poreklo, političko mišljenje, versko ili filozofsko uverenje. Samo malo, dakle, javnost i vlast, odnosno vlast je preparirala javnost i formirala javno mnjenje na način da su ljudi koji se bore za slobodu izbora i traže antivakseri. Dakle, to je jedno gotovo političko uverenje sada već, naravno tako pogrdno nazvano, i filozofsko uverenje. Na kraju krajeva, u tom belom svetu u koji stalno gledamo, dakle, u Americi imate pravo, dakle, na versko i na filozofsko izuzeće od vakcinacije. Moja prijateljica, jako dobro, dakle, iz prve ruke informacije, koja živi u Kaliforniji, je uspela da izbegne ovo bodenje protiv ove najpoznatije bolesti uz pomoć verskog izuzeća. Dakle, to da li ćete vi biti izbodeni ili nećete, jeste jedna vrsta filozofskog uverenja i verskog ili verskog uverenja i otkrivanje podataka o vama ili o detetu, upravo je otkrivanje tog filozofskog uverenja i verskog, jer će taj neko koji otkrije da pomisli, aha, vidi, evo ga antivakser. Dakle, to više uopšte nije sloboda izbora i ljudsko pravo kao što bi trebalo da bude. Dakle, to je pretvoreno bukvalno u uverenje koje će znati kada se ti podaci budu otkrivali, a navodno je zabranjeno da se to otkriva. Jest. Stav 2 istog člana ovog zakona o zaštiti podataka o ličnosti kaže da izuzetna obrada iz stava 1 je dopuštena kada je neophodna u cilju ostvarivanja javnog interesa, pa znači evo vam opet, zabranjeno je, ali kada je u pitanju javni interes, javno zdravlje, onda sve može.
Kaže, kao i zaštita od ozbiljnih prekograničnih pretnji zdravlju stanovništva, pa apropo prekograničnih pretnji, mi pitasmo Batut da li imaju informacije o vakcinalnom statusu migranata. I znate što su rekli? Ne znam da li se sećate tog fenomenalnog odgovora. Kaže, da, uvidom u vakcinalne kartone. Znači, svi oni tamo po Subotici, po Makovoj šumi ili već kako se zove, svi imaju uz ove druge stvari što nosi uredne vakcinalne kartone. Oni ljudi, kaže, uredno pregledavaju vakcinalne kartone. Mislim, stvarno, sprdnja sa zdravim razumom. Članom 17, da, zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, ono o čemu mi pričamo godinama, zašto smo uopšte i krenuli u ovu borbu, propisano je, odnosno, izvinjavam se, članom 32, da je obavezna imunizacija, imunizacija lica određenog uzrasta, koje lice koje treba da se imunizuje kao ni roditelj, odnosno staratelj, ne može da odbije. I neverovatno je koliko puta, zaista, ovo treba da se ponovi. Evo ga ovde. Znači, neverovatno je koliko ljudi ne veruju. Znači, vi im kažete da piše u zakonu nešto, da ne možete da odbijete obaveznu vakcinaciju. Samo je pitanje trenutka i odluke nadležnog, recimo, ministra, to piše isto u zakonu, kada će neka vakcinacija biti obavezna. I onda kažete, ali vi u tom trenutku nećete to moći da odbijete. I oni kaže, ja, pa vi ste teoretičari zavere i antivakseri. Dakle, šta više treba da uradimo ako to nešto piše u zakonu? Znači, i na čelu da istetoviramo, postojali bi ljudi koji jednostavno koriste mehanizam negacije i ne vide stvari koje im se ne sviđaju. Također, oni se pozivaju na stav 4, samo malo da vidim o čemu sad govorimo. Da, stav 4 ovog člana 32 famoznog, gde su oni opušteno, dakle, napisali da u predškolskim i školskim ustanovama, kao i ustanovama za smeštaj dece bez roditeljskog staranja, neophodno je da su ispunjeni uslovi iz stava 3.1, odnosno vakcinacija dece da bude obavezna, moraju biti vakcinisani. Dakle, oni se pozivaju na zakon koji postoji i o kome pričamo 2015. godinu. Takođe, postoji pravilnik o imunizaciji načinu zaštite lekova. Ono što je interesantno, kaže da se obavezna vakcinacija i preporučena sprovodi na osnovu trogodišnjeg programa koji donosi ministarstvo nadležno za poslove zdravlja. Znači, naredne tri godine je ovaj raspored koji se tiče, dakle, vakcina obaveznih. Za naredne tri ćemo tek videti, a za tri ćemo tek... Dakle, to nije nešto što je tako kako je, konstantno, to je nešto što se menja i to je raspored koji se dopunjava. Tako da, gde to vodi, možda pogledate Ameriku i da vidite. Dakle, ni to nije neka tajna. Da bi odbranili, dakle, uvid u vakcinalne kartone naše dece i to da vrtići traže, pozivaju se na član 7 zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju. Dakle, svuda, u svakom zakonu su inkorporisali nešto što će im biti odbrana i kažu, propisano je da evidenciju o detetu čine podaci kojima se određuje njegov identitet, naravno i OB, obrazovni, socijalni i zdravstveni status. Međutim, stavom 9 kaže, što se tiče zdravstvenog statusa, da je potrebna informacija da je dete obuhvaćeno primarnom zdravstvenom zaštitom. Šta to znači? To se isto može tumačiti. Šta znači da je obuhvaćeno? Da ima svog izabranog lekara, da ide redovno kod njega, da je vakcinisano, s obzirom da primarna zdravstvena zaštita upravo vrši tu preventivnu meru. Dakle, i ovaj član može po potrebi da bude zlo u zagradi upotreblje da bi se opravdavalo to traženje vakcinalnog, ne samo traženje, nego uslovljavanje, dakle, osnovnih dečijih prava vakcinacijom. Član 17 stav zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja. Dakle, i tu su ugurali ovo što su hteli. Dakle, i u ovom zakonu, u članu 17 stav 1, kaže se da predškolska ustanova može da upiše dete na zahtev roditelja, dobro to znamo, a u stavom 3 propisano je da uz dokumentaciju je potrebno da se dostavi i dokaz o zdravstvenom pregledu deteta. I to je ono sa čime ste najviše imali problema. Dakle, dođete da vam pregledaju dete, oni pregledaju dete, kažu dete je zdravo, ali vam ne damo potvrdu bez koje ne možete da upišete dete. Zašto ne date? Zato što nije primio ovu ili onu vakcinu. I onda tu kreće psihološko-pravna borba gde neki, većina ljudi
prođe dobro u smislu da se dete ipak upiše u školu, ali uopšte nema potrebe za takvim maltretmanom i roditelja i deteta. Dok što se tiče vrtića, znamo, 2017. i 2018. jednostavno dete ne može da se upiše, osim u retkim slučajevima. Oni takođe imaju i stručno metodološko uputstvo za sprovođenje nege i preventivno zdravstvene zaštite dece u predškolskim ustanovama i tu su ugurali ovo što im je bitno. Kažu da oni vode propisanu zdravstvenu dokumentaciju. Dakle, mi više nemamo, sve ustanove u Srbiji su postale zdravstvene ustanove. To su bile i kafane, onda kad vam je konobar gledao COVID certifikat, dakle, on je bio vaš izabrani lekar tad. I ovaj, sledeći put ćemo govoriti o inicijativi Ustavnog suda, Ustavnom sudu koja nam je odbačena i njihovom objašnjenju ove čudne situacije, dakle, da vas konobar pregleda, odnosno da utvrđuje vaš status povodom ove najstrašnije bolesti. Prosto smešno je, ali ajde ostavimo to za sledeći put. Dakle, propisana zdravstvena dokumentacija, sada i vrtići i škole, svi su postali zdravstvena ustanova. Kaže da dostavljaju izveštaje nadležnom zavodu za javno zdravlje, recimo. To, na primjer, vi pretpostavljam da niste znali kao roditelji. A setite se onog člana da ćemo zakonito, pošteno i transparentno da obrađujemo podatke. I, dakle, za prijem deteta izabran lekar-pedijatar izdaje zdravstvenu potvrdu, overava karton deteta sa potvrdom o vakcinalnom statusu deteta u skladu normalno sa zakonom, jer to u zakonu i piše, na koji smo mi upozoravali. Kao baba u uštipcima 100 puta ću reći još od 2015. godine, pa smo naišli na jedno veliko nerazumevanje. Stigmatizaciju, satanizaciju i ostale stvari, ali pa lako. Svima će ovo sve doći pred vrata i shvatit će zapravo na koji perfidan način su slobode dece osnovne u Srbiji ugrožene i oduzete. Eto, mislim, bukvalno je tako. Legalizovano je oduzimanje slobode naše dece. Onda neko pita zašto se neko bori. Pa upravo zato, ako su oni rođeni, neslobodni, ne znam kakvu budućnost njima ostavljamo. I kako zamišljamo da će budućnost njihove dece biti? Zaista, zaista mi nije jasno. Dakle, mi imamo problem s time da se ljudi osveste, da shvate da je ovo napisano naša realnost, dakle, da se ovo sprovodi već godinama. Ono još što sam htela da podelim sa vama je, mi smo bezbroj krivičnih prijava zaista podneli tokom cele ove pandemije i svog ovog dešavanja koji je bio 2 godine protiv glavnih ovih promotera svega toga, većina njih je odbijena. Vrlo interesantno, zastalo se samo sa nekim našim upitima tužilaštvu koja se ticala ovih navodnih branilaca od COVID mera koji su sasvim sigurno na liniji sa vlašću, tako da pošto smo mi trpeli pritiske koje jesmo, prosto smo hteli da vidimo šta tužilaštvo misli o tome, da li tu ima neke sličnosti, da li će biti dosledni, e tu nisu ništa odgovorili, zato što još ne znam u kom smislu da završe sve te procese i ne znaju kako da ispadnu brutalno nedosledni, dakle da svoje štite i ne radi im ništa, a da ove koje nisu njihovi na sve načine, a to vam je već poznato, da ne gušimo se time, zlostavljaju, ali bukvalno zlostavljaju. I između ostalog podneli smo krivičnu prijavu protiv, on je, samo malo, Dragan Domazec se zove čovek, on je dekan fakulteta Metropolitan u Nišu, videli smo na mrežama, studenti su se žalili da je okačio na fakultetu da je na ulasku u univerzitet neophodno prikazati jedan od dole navedenih dokumenata, prelaže na COVID, lalala i već ono sve što su tražili. Dakle, nije davao prosto da studenti uđu na fakultet i odbačena je normalno krivična prijava, kaže ovaj tužilac, zamenik javnog tužilaca Dušan Jovanović, između ostalog, pošto je to pisalo na fakultetu, kako mi znamo da je on čovjek pisao, možda prošla neka baba sera pa nalepila, nikad se to ne zna. Mislim, ako je pravno lice u pitanju, svako pravno lice ima svog zakonskog zastupnika, tako da ne može da se desi da neko popije 2 rakije i na sajtu Pokreta Živim za Srbiju, može da se desi. Ali u tom slučaju bi odgovarala ja. Tako da, eto, malo bi se napravio zamenik javnog tužioca
naivan ili je već tako prosto rečeno i ovom čoveku da se brani. Uglavnom, kaže, sve i da jeste to on zalepio, kao da je bilo potrebno svoje ručno da zalepi ono selotejpom i da ispiše. Kaže, to ne predstavlja diskriminaciju po nekom osnovu i njome nisu uskraćene ni ograničena prava građana, niti su im date bilo kakve povlastice, već je prijavljen i predmetno obaveštenje objavio u skladu sa važećim odlukama i uredbama vlade Republike Srbije, donetim u cilju sprečavanja zaražavanja i prenošenja infekcije pandemijom COVID. Dakle, vi imate situaciju da se uredbom dve godine uređuje naš život. Znači, ništa ustav, ništa do duše, ni ustavni sud, i on je kao mrtav konj o odbacivanju tih inicijativa. Ću vam pričati sledeći put i o njihovim obrazloženjima, zato što je ovo puno, puno informacija, zaista i trebala bi predugo, a i da imamo razloga drugi put da se vidimo. Dakle, na ovaj način se odnosi prema deci, dakle, koja podleže obaveznoj vakcinaciji, i na ovaj način se odnosi prema ljudima koji su otvoreno, dakle, zabranjivali ulaz nekome u nešto što se zove univerzitet. Dakle, ako poštuješ uredbu vlade Republike Srbije, bez obzira koliko ona naopaka bila, neustavna bila, ti si jednostavno amnestiran od bilo kog krivičnog dela. Takvih odbijenica je puno. Dobili smo odbijenicu za Milanka Šeklera, koji je rekao, sećate se, svi nevakcinisani će se razboleti ili neće preživeti. To nije širenje panike, nikako nemojte da brinete. To je njegovo mišljenje. Dok mi ostali, nemamo, dakle, mišljenje. Mi imamo samo širenje panike, je li tako? Eto, to vam je naprednjačka vlast i to su vam naprednjački aršini, ali ne samo njihovi, već i tužiloštva i svih ovih nesrećnih pravosudnih organa u ovoj nesrećnoj, nazovi, državi. Ono gde smo uspeli, što se tiče ovih objavljivanja podataka o deci, jeste da je jedna vaspitačica, mislim, kažnjena, naravno da će oni tu kaznu staviti na najmanjeg onog u lancu ishrane, zato što su imena dece koja nisu vakcinisana bila, tu uopšte nije jedini slučaj, dakle, bila su zalepljena na zidu obdaništa, u onim fazama kada su decu izbacivali zdravu pravu tokom epidemije malih boginja. To se dešavalo i u domovima zdravlja, dakle, na naš nalog ili već na našu inicijativu je tu sproveden taj nadzor i, eto, pokazalo se da to nije u skladu sa zakonom. Toliko što se tiče ovih podataka o ličnosti, jel, koji zaključili smo u nekom trenutku mogu da budu predmet interesovanja i, kako su rekli, legalnih potreba trećih lica, tako da ona zaštićena uopšte nisu. A ja bih vas samo podsjetila, dakle, da ćemo mi održati, ako budemo našli gde, tribinu koja se tiče celog ovog događaja o kome govorimo, kojih se dešava u septembru, uopšte cele te, pa, ideologije, slobodno mogu da kažem, ove agresivne propagande, propagiranja i ostalih stvari. Mi smo probali u jednoj beogradskoj sali da to zakažemo, dok nisu čuli šta je tema i ko su govornici, su imali mesta, posle toga nisu imali mesta, ali to je isto nešto na što smo navikli. Očekujemo krajem avgusta da nam se potvrdi jedna sala, onda bi to bio neki vikend baš pred događaj, ali ćemo vas, moramo ovako u šiframa da pričamo, zato što nam niko salo dati neće. Obavestit ćemo vas naravno na vreme. Ukoliko ne bude bilo sali, izaći ćemo na ulicu, pa ćemo držati tribinu na ulici, ni to nam nije strano i ne bi bilo prvi put. Ono što hoću da vas zamolim i da vam predložim, ukoliko vas zanimaju ove stvari što radimo i ovo čime se bavimo, zapratite nas, dakle, i na ovoj neoduzetoj stranici, pošto znate da nam je prilikom onog velike akcije, velike policije Srbije, oduzeta, dakle, sasvim protivzakonito, kad smo kod protivzakonitih stvari, stranica sa 75.000 pratilaca, sada imamo ovu, dakle, ovo je zvanična stranica Pokreta Živi za Srbiju, zapratite ukoliko niste, imamo Twitter nalog, imamo nalog na Instagramu, nalog na VK, imamo i Telegram kanal, dakle, sve to nađite, zapratite, i naravno živimzasrbiju.com je adresa našeg sajta gde se svakodnevno ažurira šta radimo i kakve su novosti. Tu možete da nađete i pristupnicu, dakle, u elektronskom obliku, mislim da je to u onom folderu podrška, dakle, pristupnicu možete popuniti, postati naš član ukoliko želite da saučestvujete u ovoj borbi.
gradovi u kojima imamo kancelarije, dakle gde možete i da se sretnete sa našim poverenicima su Beograd, Novi Sad, Lazarevac, Paraćin, Kraljevo, Inđija i Obrenovac. U ostalim gradovima imamo poverenike i to vam je na Facebook strani, isto tako i na sajtu, mislim da je na Facebook strani zakačena objava, pa možete da nađete broj telefona poverenika za vaš grad i da nam se javite, jer ono što nam treba su ljudi koji su spremni da se bore i spremni da delaju, a takođe sve to ne može bez para, tako da imamo i folder donacije koji se nalazi na sajtu gde možete na razne načine da donirate Pokret živ za Srbiju i sve ove stvari koje radimo. Nadam se da će nam biti svima na korist. Eto tako, živi i zdravi bili, vidimo se sledećeg puta. Pozdrav!